Dragi roditelji, draga deco, hajde da pustimo maštu i zajedno pravimo najljepše novogodišnje ukrase. Imamo divnu priliku da uradimo nešto lepo za svu decu našeg grada. Deca koja vole da čitaju će moći da uživaju novim knjigama, a neki drugi će knjige zavoleti, a sve to zahvaljujući vama. Pridružite nam se u subotu 21. decembra u periodu od 14 do 18 časova u holu bioskopa na novogodišnjim majstorijama. Stvaramo da poklanjamo kreativnoj radionici koju organizujemo za vas. Cilj naše akcije je da vratimo deci knjige u ruke. Sve što budemo napravili na ovoj radionici prodaćemo na gradskom trgu, na Božićnom bazaru. Za sav novac koji budemo prikupili kupit ćemo knjige za deče odeljenje Narodne biblioteke. Pridružite nam se u ovoj akciji. Kao što je neko rekao, deca koja čitaju postaju ljudi koji misle. I to bi trebalo da bude cilj svih nas. I zato... Spojimo lepo i korisno. I znanje i zabavu. U subotu će biti baš zabavno, dođite da proverite. Deco, dođite da se igramo, da se družimo, da pravimo novogodišnje ukrase i da uživamo. Draga deco, pozivamo vas u subotu da zajedno pravimo novogodišnje česike i da se družimo. Dođite kod nas!